Ovo me mnogo zanima. Ovo ste rekli da kontroliše svoje misli, to je taj duhovni element, ali ovo posebno anđeli koji zapisuju sve ružne stvari, dobre stvari, šta stvarno to ima? Pa evo, piše posljednji stihovi Biblije, šta kaže? Kaže, ako neko nešto doda rečima proroštva knjige ove, znači ako neko nešto doda Bibliji, Bog će dodati na njega sva zla napisana u ovoj knjizi. A ako neko nešto oduzme od ovoga što je zapisano u ovoj knjizi, Bog će oduzeti njegov deo iz knjige života i od grada svetog. Znači imaš knjigu života. Bibliju. Ne, na besima imaš knjigu života. Knjigu života? Kaže, ako neko nešto oduzme... A misli neko na anđele? Ili na ljude? Kod ljude, Biblija je upućena ljudima, nije upućena anđelima. Znači, knjiga otkrivenja, posljednja knjiga Biblije. On kaže, ako neko nešto doda rečima ove knjige, rečima proroštva, ako neko nešto doda, oni su dodavali knjige, imaš apokrifne knjige, pa onda ima, razumeš, u prvom delu Bibliju, u drugom delu... Ako nešto doda vezano za Bibliju, da menja Bibliju. Dobro. Da, evo, ti imaš Bibliju, on kaže, nije to cela Biblija, fali ti evanđelje po Tomi, evanđelje po Mariji, evanđelje po Peri, po Žiki, po Miki, a nemaš evanđelje po Miki, bato. A na to što misliš? I onda oni dodaju te neke knjige, to se zovu lažne ili apokrifne knjige, jer su im one potrebne da bi mogli da opravdaju neka svoja učenja. I onda oni dodaju, u prvom delu Biblije su dodate prva knjiga Makabejcima, druga knjiga Makabejcima, Tobina knjiga, 13. i 14. poglavlje knjige proroka Danila. Prorok Danilo spašava Suzanu. On je mačo men, razumeš? Znaš kakve nebuloze, brate? A mogu da pitam ko je dodavao? Pa dodavali su satanisti. Aha. Da bi dobili opravdanje za neka svoja naopaka učenja. I ko je to presekao da je odstranio? Pa ne, zna se šta je kanon Biblije, šta je Biblija. Znači ti napišeš knjigu Istorija Leskovca, doktor Saša Stanković. I dođe Mika, Žika, Pera i počnu da... nije to njegova verodostojna knjiga, ovo je njegova knjiga koju je pisao doktor Stanković. A unutra dodato 3 poglavlja. Sve ovo pitam, znači tada su isto kao što sada... I sve isto se radili, što kaže Solomon, nema ničeg novog po sunca, što je bilo, to je sada. Pa što se onda naši toliko sađu, nerviraju, biju, kolju? Pa kolju se zbog... Ne, kad je sve se to dešavalo nekad, na to mislim... Pa niko ne uči, zato je Goebbels rekao, desna ruka Adolfa Hitlera, najveći manipulator od 20. veka. Glavni lik za propagandu i laganje u nacističkoj Nemačkoj. Oduzmite narodu istoriju, u prvoj generaciji će biti kao rulja, a u drugoj će biti kao stoka. I ti ljudima oduzmeš istoriju i ti s njima radiš kao sa stokom, jer oni ne znaju ništa šta se nekada dešavalo i kako su oni u istoriji manipulisali s ljudima. Ti sad ljude I zato mi pričamo ovde o istorijskim stvarima. Jer mi kroz istoriju, šta se radilo nekada? Pa to se sve isto danas radi. I mi kad vidimo te mehanizme šta su oni nekada radili, pa sve isto danas radi. Ništa se nije promenilo. Samo modifikovanje. Sad ima tehnologija pa mogu bolje da manipulišu ljudima i bolje da ubijaju ljude. Zato je bitno da se priča o istoriji. A glavni udžbenik za istoriju ti je Sveto pismo, ali to niko ne prihvata. Evo ti pogledaj stručnjake u Srbiji, u Hrvatskoj. Kad počeo se frljaju s desetinama hiljada godina, razumeš, bronzano doba, kameno doba. Da, to su nebuloze, brate. Ta zemlja je stara oko 6.000 godina. Ali kad počeo se frljaju sa 20, 30, 50.000 godina, neke... Ali njima Biblija nije autoritet. I onda mi šta da pričamo? Kad im Biblija nije autoritet za istoriju, kako će da ih bude autoritet za moralna pitanja? To je prevaziđeno. Daj, brate, to je nekad bilo sad. Mi sad živimo, promenilo se vreme. Kako vreme se promeni? Kako ne može vreme da se promeni? Ne, pa mislim ubrzano, sve se nešto dešava mnogo brže nego... Ma kaj je ubrzano? A ovo sam te, opet se vraćam na to, anđeli koji zapisuju. Znači, moj život, sve što sam ja radio, gore... Znači, zapisuje se. Knjigu života. I on kaže, oni koji su na Bože... Znači, on kaže, ako neko oduzme nešto od ovoga što je zapisano ovde u ovoj knjizi, Bog će oduzeti njegov deo iz knjige života. Jer kada Isus se žrtvovao, on je dao svima nama ulaznicu za večni život. I svi smo zapisani u knjizi života. Za večni život, svi. Ali neki koji to neće, koji žive destruktivno, koji rade nemoralno, oni se izbrišu iz te knjige. I oni će biti jednostavno izbrisani iz knjige i izbrisani sa lica zemlje. Ali pazi koja kletva, da ti ne smeš ništa da oduzimaš
knjizi koju je Bog dao, niti da dodeš. Oni dodaju, vrate, oduzimaju. Ko je dakle smelosti? To ne Dakle smelosti. Oni kradu, lažu, siluju, ubijaju. Glavni biznis u današnjem svetu je prodaja droge. Biznis broj 2, maloletnička prostitucija. Oni se ljudi ne stide i Boga ne boje. Razumiješ? I sutra kad ovaj odozgo krene da lupa, da klepa, će bude kukulele. I piše u Bibliji, kaže Bog, dugo sam ćutao i pravio se gluv. A sada kada viknem sa svoga mesta, sve ću uništiti, sve ću zatrti. To se neće nikad desiti. Pa Biblija je falsifikovana knjiga, Bibliju treba čitamo Charlesa Darwina i Konstantina Porfirogenita i Barski rodoslov. Tu to ne piše. I Mike Zabadnik. I politiki Zabadnik. Ja kakav je politiki Zabadnik. On kada sam Soto da piše, vrate, kakve su ono nebuloze tamo. Tako, dragi prijatelji, jeste situacija teška, ali postoji svetlost u tunelu, a to je pragmatikos. I primjer je dr. Saša Stanković.